Dami i gospodo, naš analitičar večeras, direktor nedeljnika Vreme, Stevan Ristić. Dobro veče, Stevane. Dobro veče, Stevane. Hajde da krenemo baš od ovog neronovskog poriva Marinike Tepić, koja je po rečima Sandre Božić u ovim trenucima možda i spalila čitavo Pančevo. Eno, dimi se. A ne, tako je u Pančevu već godinama, sve okej. Da li, Stevane, poslanički imunitet radi tako što ti možeš bukvalno šta god hoćeš da kažeš u Skupštini i da ti ne bude ništa? Bez konsekvenci, bez ičega? Mislim da nije tu samo reč o poslaničkom imunitetu. Mislim, naš parlament je jedna retko zato što nema opoziciju. A sem toga što nema opoziciju, predstavlja i jednu drugu vrstu retkosti, a to je da poslanici iz parlamenta koriste skupštinsku govornicu za stranačku propagandu, za targetiranje, za vređanje ljudi. Ja mislim da je to jedna stvar kako vlast doživljava demokratiju i parlament. I mislim da to nije posebno dobro. Posebno kad imamo ovu burnu nedelju sa svim ovim nastupima gde su vređeni i političari, i mediji, i nevladin sektor. Kako, Stevan, objašnjavate pojačanu agresiju, evo sad ste pomenuli, naprednjaka ovih dana, upravo prema raznim krikovima, cinsovima, nevladinim organizacijama i svim ostalima iz te Martinovićeve čuvene metafizičke vreće? I kako se Vreme izvuklo iz te vreće? Vas nisu pomenuli? Nas je ovog puta ta čaša obišla, ali vidit ćemo da ćemo imati sreće u nekom drugom izvlačenju. Ali i cijela ta stvar, znate, ova vlast je šampion u jednoj stvari, a to je da dobro rešava krize. A najbolje rešava krize je one koje sama i napravi. I onda kad im se desi neka kriza koju baš i ne mogu da reše, meni se čini da oni onda proizvode krize. Proizvode krize koje onda uspešno rešavaju i mislim da je jedna vrsta rešavanja te krize da smo imali na RTS-u u sredu, uveče, četvrtak uveče, u obraćanju predsednika Vučića. Mislim da je trenutno, a posebno kad govorimo o cilju, možda to imalo i dva cilja. Jedan cilj bi mogao biti i mislim da sigurno jeste, a to je ta vrsta zatrpavanja, menjanja teme, skretanja pažnje javnosti. A drugi cilj može da bude to što je, znamo, KRIK zbilja istraživačka mreža, stvarno se bavi istraživačkim novinarstvom. Možda KRIK ima neku priču, možda ima neke dve, tri priče koje će objaviti narednih meseci i onda kad se priča sedam dana i to sa svih mesta u državi, Belivuk, KRIK, Velja, KRIK, to kad dođe do javnosti ta priča, vrlo lako neko može da kaže pa to je taj Veljin KRIK, kakve to veze ima sa životom. A ono što me utvrđuje tu, to je da je vlast bila spremna da žrtvuje i radnu grupu za bezbednost i zaštitu novinara. A po cenu da KRIK bude kriminalizovan i diskreditovan. Mislim da je to jako opasno. Afera Mauricius, naravno. Deutsche Banka demantovala je navode Srpske napredne stranke i istraživačkih novinara Večernjih novosti da posluje na Mauricius. Dakle, reći nema banke. I šta sada? Da li vlast laže, što bi zaista bilo neočekivano i šokantno, ili je Đilas stvarno zakopao pare pod okriljem noći ispod palme na obali mora? Ja imam tu trik u Mauriciusu. Prosto, pošteno da kažem, Mauricius spada u red država koje služe za offshore banking i za neke skrivene račune, ali je u istoj, recimo, tu ravni sa Devičanskim ostrovima, Kajmanskim ostrovima, pa i Ujedinim Arapskim Emiratima, što može biti interesantno. A trik je da se kaže Mauricius zato što to zvuči egzotično. I kad već imamo glavnog negativca, a šta rade glavni negativci, to znamo u filmovima, oni su po nekim egzotičnim ostrovima. O Jamesu Bondu, on ima tamo skriveno paragoništenje sveta. I nije samo račun, ko zna šta tamo još sve ima, to ćemo možda vidjeti uskoro. Dakle, Mauricius je nedostižan prosječnom građaninu, a Đilas tamo ne da ima, nego ima milione. Da. Bilo bi glupo da ima stanove u Bugarskoj ili tako nešto, jer ne zvuči toliko egzotično. 24. Da. Tek što smo naučili gde je Mauricius, a Večernje novosti istraživačkim novinarstvom stigli su do još šokantnijeg otkrića, pa evo predlažem da pogledamo i trailer za novi blockbuster U Đilasovom gnezdu, Honkoška produkcija. Nismo mi pravili, iako je smešno, majke mi, nismo mi. Ovoga puta, Stevane, zaista, reklo bi se, nema sumnje u verodostojnost otkrića, jer što bi stavljali dramatičnu muziku i strašne Đilasove slike, moj predlog još i zvuk da bude aaa kad se razjapi, da je ovo opet neka novinarska
ili honkoška patka. Jeli? Pa videli smo mauricijske papire, evo sada honkoških papira, malo liče na mauricijske. Šta je sljedeće što bi moglo da nam se otkrije šokantno, a u nastavku zanimljive nedelje i zanimljivih nedelja? Kreativnost koju vlast ima u kreiranju te paralelne stvarnosti je nedostižna mojim kapacitetima, moram to da priznam. Tako ali da, zabavna, ako mogu da kažem. Pa, možda nama jeste, ali bi mi bila zabavnija da sedim u Finskoj, recimo, da se ne bavi ne to i mojim životom. Ne znam koliko je zabavna Đilasu, jer ovo je na nivou zaista parodije staviti zlikovca koji ima pare na Mauriciju u Hong Kongu, ali ne staviti ga samo zlikovca, nego ga staviti Tako je, tako je. Mislim da je to posebno strašno da zbilja u posljednjih, ja ne znam više koliko godina, 40 negativnih objava o Đilasu imamo u različitim medijima u Srbiji. Ja stvarno mislim da to nije normalno. A plašim se polako da smo se mi na tu vrstu nenormalnosti lagano i navikli. I onda samo deo javnosti će reći, ljudi moji, znaš, kao, nema smisla. Ali mislim da oni drugi deo javnosti, posebno oni iz priloga Vox Populi, koji kažu, pa ima tu nešto, čim je to neki Mauricius, čim je to neki tajna. Naravno, kad im se sugeriše takvo pitanje i sa svih kanala da je ovaj zlikovac, otkud pare, pitaš čoveka koji naravno jedva sastavlja s kraj s krajem, a ima banku. Pa šta, da li mislite da je gospodin Đilas na bespravan način pokrao pare od naroda? Šta da odgovoriš na takvu formulaciju? Pa nemo, sigurno nije radio u tri smene. Tako je. A demanti koji sutra može da usledi će vidjeti 7-8% ljudi. Naravno. Onda je to. Dakle, njima je sve jedno da li mi prepoznajemo neistinu tome. Posao je završen sa njihovog aspekta. Apsolutno. Treba li ipak da budemo zahvalni vlasti koja nas umjesto koje kakvih dosadnih Jovanjica, Krušika, Doljevaca svake nedelje vodi zaista na egzotične plaže Mauricijusa, na uzbudljive ulice Hong Konga i ko zna šta je sljedeće? I kada ćemo konačno i definitivno zaboraviti na razne fantome i Savamale, tetke iz Kanade i druge bajate afere i da se prepustimo, brate, da nas turistički vodič SNS-a vodi na ovu egzotiku? Uživamo! Da li misli da će se to desiti? Ja se nadam da će turistički vodič SNS-a da nam osvetli jedan drugi put nekih tuđih miliona koji su oteti ili već stečeni na neki kriminalan način. Pa recimo može jedan predlog za naslov od kafea Kontakt do 640 miliona samo iz poreza, samo iz mućkanja sa carinom. Ja bih to rado odgledao zbilja. Hvala, a ne bih imao ništa protiv i da vaše vreme piše o tome. Dame i gospodo, Stevan Ristić! Hvala lepo.